Prijatelji emisije su i ljudi koji brinu o mom izgledu, a to su Akademija za izlivanje noktiju Ana Sekulić Nails, frizerski salon Mr. X, garderoba Butik 13, nakit Blue Rose i obuća Primadona. A vaša i naša naredna gošća, nedavno kada je gostovala u našoj emisiji, najavila je svoj povratak jednom novom pesmom. Večeras je tu da vam se predstavi jednim od svojih hitova. U pitanju je Elma! Sam se potresla. Ko još sluša gradske priče, jaka stvar. Da, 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 to sam ja. Malo sam posrnula, pa šta na sve živo, aj, muka natera. Da, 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 to sam ja. Zašto bih ti čutala, kako mi je ne vrištala i ne prolupala. Kažu bilo šta, sve se evo nerviram. Ko još sluša gradske priče, jaka stvar. Da, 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 to sam ja. Malo sam posrnula, pa šta na sve živo, aj, muka natera. Da, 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 to sam ja. Zašto bih ti čutala, kako mi je ne vrištala i ne prolupala. Šeš mi i razbiti, neću prstom maknuti, da me vređaš, da me psuješ, neću se pomaknuti. Možeš me i ubiti, leđa mi okrenuti, ne možeš me više ti nikako povrediti.